Vladimir Putin zaslužio odlikovanje Republike Srpske, je li učinio da je zaštiti Dejtonski mirovni sporazum, je li garant Dejtonskog sporazuma i s te strane mi smo mu dali. Još jednom ću vas pitati, nije vam problem što je dnevno stradavaju nevini civili u Ukrajini? Jedna država nije mu uvela sankcije njemu lično, niti ga bilo šta učinila. To što vi imate, mislim, to je ta vaša stvar. Ja vas pitam, ovo je činjenica naše, da umiru civili na dnevne... Nemojte vi civile, nemam ja nikakve veze s tim. A ruska država, velika država, a nisam vas slušao kada su neki drugi ubijali civila na nekim drugim destinacijama, tada ste šutili i podržavali te politike koje su globalizovane i došle s druge strane.